milion. Napokon da se bio, vidite malo bliže, jer sad ste stali 3 kila, neće vas pojede niko. Ove te stvari kad idu na neku od ploče, a pošto nismo na verbalnim pevanje, osvirat ću vas da čujete kako bi to trebalo da izgleda original. Šesti Luka, da. Stvarno?
samo tekst treba da se koristi, ali to nije problem. Još jedna, pa onda nastupa.
kažu, koliko smo se trudili, toliko smo dobili.